Ja sam danas bio na ručku, bio je sa nama i Enver Hodžaj i mi smo isto porazgovarali. Mislim da takvim, ne znam, pojavnim oblicima ne treba davati preveliku političku težinu i da se sada svi koncentrišemo na ono što se zove slavlje i da se poradujemo činjenicom da Hrvatska ušla u Uniju.